Zar ima šta lepše od ovoga? Sa ovim pitanjem nas dočekuje gospodin Perica Lalić iz Tomaševca, kako kaže po životnom opredeljenju čobanin. A mi ne možemo da se ne složimo sa ovim ovčarem. Kad smo stigli na pašnjake izvan Tomaševca, kao da smo se našli u nekoj nirvani. Zelenilo na sve strane, sunčan vetrovit dan, a pokraj pašnjaka huk vode i blejanje ovaca gotovo da momentalno oslobađa bilo kakvog stresa. Zbog toga smo i promenili našu uobičajenu rutinu i umjesto da odmah prionemo na posao, dali smo sebi oduška i samo uživali u ovom magičnom jutru. Ipak posao nije mnogo čekao, pa smo vrlo brzo započeli i razgovor sa Pericom, kojem su od malena najbolji prijatelji upravo ovce. Mi imamo 200 i neki komad ovaca i imamo, bit će tu oko 150 jagnjadi. Da ovaj kraj nije bogat pašnjacima, verovatno bi Perica davnih dana napustio stočarske vode. U finansijskom smislu, nomadski način ovčarenja donosi mnogo, ali pre svega stil života je ono što Pericu vuče napred. Možda bi nekome bilo mnogo da ustaje u cik zore i luta ceo dan za ovcama, ali on ovakav način života ne bi menjao. S obzirom da nemamo sad krave, pre smo imali krave, nemamo krave, pre smo ustajali u pola četiri zajtra do uveče, do pola deset, pa ima neki put kada se radi detelina, znači nema ni spavanja. Sada je to, znači ustaje se negde pola šest i završava se, znači ja ovde sam na pašnjaku, ovce pasu uveče do pola jedanaest, deset, pola jedanaest pasu. Pa evo vidite u prirodu, lepo sunčano tu s ovcama, sa pulinima, sa njima eto provodim. Ovde ima tu malo dođe ovaj čovek što čuva krave, tu se čujemo šta ima novo u selu i eto. Naš sagovornik izvodi ovce gotovo cele godine. Eventualno kad napada sneg ili dođe period obilnih kiša, ostavlja svoja grla na farmi. Ipak uvek radije bira zimu pre leta kao period kada mu lakše pada dan sa ovcama, jer kada upekne zvezda, a nigde hlada, gotovo da bude neizdrživo. A izgleda da se i ovce slažu sa svojim čobaninom. Čim je ovaj svežije, znači i kad je vetar, onda kone su više aktivnije. One više idu, treba ovaj, trava je oskudnija i treba naći i tako da. A kada je toplije, onda su mirnije. Teško bi Perica uspeo da zauzda ovo brojno stado da nema pomoć svojih vernih drugara, Azijata Đure i Pulina. U Pulini oni vraćaju ovce, a Azijat on, Đura, on čuva od kjera lutalica, od šakala, lisice i tako. Nemoguće je zamisliti dobrog čobanina bez pasa, ali i bez jednog rekvizita. Naravno, u pitanju je čobanski štap, koji, em što služi za teranje stoke, služi i kao sredstvo za odmor, ali u Pericinom slučaju i kao modni detalj. Evo sad, za oslon. Znači, odmaramo jednu nogu, pa onda drugu nogu, pa može i ovako. Vidite, ovako i ovako. Ovako. Znači, bez njega ništa. Cik prolećne sezone za ovčare uvek je Uskrs i Đurđevdan. Perica je planirao da tad proda svu jagnjad, međutim došla je korona, uvedeno je vanredno stanje. Država je bukvalno stala i prometa gotovo da nije bilo. Pa nismo prodali jagnjad svu, a prošle godine do Đurđevog dana sve što je bilo jagnjadi za prodaju, prodali smo. A sad eto nismo prodali radi korone, ljudi nisu slavili ni slave, ni Uskrs slabo. Neko je slavio, ko je veća porodica i tako. Pa šta ćete sad? Pa ništa, čekamo jesen kad budu slave. Ako ne bude korone, ako bude korone, ne znam, vidit ćemo. Uvek to nekako se proda. Uvek. Ipak ovaj ovčar ne očajava. Uostalom, on je jedan od retkih koji svoja grla muze. Pa od prodaje kiselog mleka i sira trenutno pokušava da nadoknadi bar deo zarade koji je očekivao od prodaje jagnjadi. Pa mi eto, pravimo sir,
ponekad i kiselo mleko, ali je kiselo mleko najtraženije. Najtraženije. I to bi najbolje išlo, ali ne može se stići sad i sir i kiselo mleko, malo je, to treba više vremena. Kreće se sir negde od 700 do 1000 dinara kilogram, a ovaj kiselo mleko po neki 300 dinara smo prodavali, onu kanticu od sad to koliko je 700 grama. Kupuju oni koji znaju šta je dobro, oni koji to nikad nisu, ti ni ne kupuju. Ne kuje velike planove gospodin Lalić, uostalom više od ovoga mu i ne treba. Čist vazduh, žubor vode, 200 ovaca, njemu je dovoljno za jedan bezbrižan život. To se nastavlja iz godine u godinu, pre svega i tradicija je, a znači i pradeda i deda, i evo otac, sad mi, ja i brat držimo to. Kako će dalje biti i dokle će to ići, to sve zavisi, ne zavisi samo od nas, zavisi od države. Iako je tu korona, iako su krpelji zaraženi, iako je komarac zaražen i muve i svašta, evo mi sve to izdržavamo. Grehota je samo što i drugi meštani Tomaševca ne dele njegovo mišljenje, pa je primetan pad stočnog fonda. Istina, krupne stoke i dalje ima daleko više od ovaca. Perica se seća vremena kada su se pašnjaci maltene beleli od ovaca. Ali danas, pored njega, tek jedan mladić uzgaja ovce u ovom mestu. Zato i apel da država nastavi da podržava još jače ovu granu poljoprivrede, koja definitivno može da donese svetliju budućnost.